Pozdrav Čičo Miroljube, pratim vas duže vreme i imam pitanje za vas. Vaše mišljenje izuzetno cenim i poštujem, tako da vaše mišljenje će mi značiti. Javila mi se cura koju znam i uživo ima muža i dvoje dece, starije od mene 10 godina, i šalje mi nage fotografije i daje mi komplimente. Uvijek mi se prva javlja, ja ne znam šta da radim, ne želim da ispadnem šonja. Vaše mišljenje ću poslušati. Prijatelju, ti si zreo za jednu motku. Znači, u teokratiji, kad bi te uhvatili da se dopisuješ sa nekom buzdovankom koja ti šalje gole slike, onda bi išao na lečenje. Znači, na njivu, u prirodu, da ti izbijemo demone iz glave, jer postaćeš opasan za okolinu. Znači, ona tebi šalje nage fotografije. Nage fotografije, ali ti to... Ne znam šta da radim. Ti nećeš da primaš nage fotografije, ali ti ona šalje. Znači, to je, razumeš? Šta da radi? Jel stalno radi? Znači, ne šalje na njemu to na kompjuter, jer on je preko kompjutera njoj to blokirao. Tako da on, i ne ulazi on na njen profil da gleda nje, nego ona dolazi njemu na prozor ujutru, vidi, on kad lene spava. Ona se prva javila. Ona se njemu, ali vidi, on je njoj blokirao telefon, on je njoj blokirao telefon. Tako da ne može da mu šalje preko telefona gole slike. Blokirao je Facebook, Instagram i sve ovo je blokirao, e-mail. Ovo preko poštara? Ne. Ona ta nevaljala cura, ima dvoje dece, ali je cura. Ima dvoje dece i muža i on ju kaže cura. Pa da, cura. Znači cura, to je cura. Ona verovatno dolazi ujutru, kada on spava, onda na prozor mu lepi gole svoje slike, verovatno tako. I onda on ne može da se odbrani, on bi se inače odbranio. To ti je isto ko ona što je optužila predsjednik opštine Brus, onog Jutku. Kaže, on je nju uznemiravao sa SMS porukama. Pa da, 20-30 hiljada poruka. 20-30 hiljada poruka, njoj se telefon bio pokvario, pa nije mogla da mu blokira broj. Jer možeš da blokiraš broj, ne možeš da ti stižu poruke. Ali njoj se bio blokirao telefon i zato je, i ona je ignorisala, ali pošto je se blokirao, to dugme baš to ono, block number, razumeš. Tako isto i ovaj... Tako da, prijatelju, moraš da pozoveš ovog, kako se zove, servisera za kompjuter, ili ne znam, ovog da stavite. Ne, njenog muža da pozove. Možda, tako da, vi se objasnite. Tako da, prijatelju, ti si zreo za Peranovića, to je ono što možemo ti kažemo, samo Peranović je na službenom putu, tako da... Ali vaše mišljenje ću poslušati, šta da radi? Ne znam na koji će stranu. Nećeš ti, prijatelju, moje mišljenje. Čim postaješ ovako glupo pite, nećeš ti moje mišljenje da postaješ. Tako da... Možda vas ovaj gledalost provocira. Da kažete šta mislite i onda... Ja sam rekao. Znači, ti bi trebao da, isto ko ova bivša sekretarica predsjednika opštine Brus, ti bi trebao nju da tužiš sudu i da prijaviš blicu. Znači, pošleš mail blicu i blicu će odmah nju da stavi na naslovnu. Još ako je ona u nekoj stranci bliska aktualnoj vlasti, blicu će odmah naslovnu stranu da je stavi, tako da zoveš blicu zaštitu, da te blic čuva od nje. To je odgovor na pitanje.